I ovu vrlo jednostavnu lisnatu pogaču započinjemo sa 500 grama brašna. Od tih 500 grama ćemo samo odvojiti jedan mali deo gde ćemo dodavati ukoliko nam bude bilo potrebno. Ali otprilike nam je potrebno 500 grama. Zatim ćemo dodati 2 kašičice soli, 1 kašičicu šećera. Dodat ćemo i 1 prašak za pecivo ili 1 kašičicu praška za pecivo, sve zavisi u kakvom ga obliku imate. Sve ćemo to dobro da promešamo kako bi se sjedinili svi sastojci. Zatim dodajemo 1 suvi kvasac ili 1 kocku svežeg kvasca, zavisnosti od toga šta vi imate. Sve ćemo to ponovo dobro da promešamo kako bi se kvasac sjedinio i pomešao kompaktno sa brašnom. Ćemo dodati i 1 veliku kašiku ulja. Dva cijela jaja. I sada imamo zagrejano 250 ml mleka, dodavat ćemo ga pomalo i po potrebi, da vidimo koliko ćemo potrošiti, ali okvirno ide cijelih 250 ml mleka. Naravno, sastojci ovdje mogu da variraju u zavisnosti i od vašeg brašna. Zavisnosti od toga kako vam je potrebno možete da dodate malo više mleka ili malo više brašna. Prvo ćemo sve ovo malo špatulom da zamesimo, a onda ćemo naravno da pređemo i na mešanje rukom. Isto morate da osetite rukom. Dodat ćemo svih 250 ml mleka i na osnovu toga ćemo dodavati brašno po potrebi. Naravno, u ovom delu imamo pola kilograma brašna, tako da to su neke mere. Testo treba da bude mekano, ali opet lepo izrađeno, da bi bilo kasnije i vazdušasto. I kada smo testo dobro izradili rukom, samo ćemo staviti par kapi ulja. I sada ćemo testo samo prekriti providnom folijom, a zatim i krpom. Dobro ga ušuškamo i ostavljamo ga nekih sat vremena da odstoji na toplom, a onda nastavljamo. I evo ga, sat vremena kasnije nam je testo lepo naraslo. Sada ćemo samo da ga lepo premesimo. I preručit ćemo ga na podlogu kako bi ga lepo premesili i izmesili. I sada ćemo dobro da ga samo oblikujemo na brašnjavoj podlozi. I sada ćemo samo testo da podelimo na 8 jednakih delova. Vi ukoliko želite možete i da ga merite. Vidite kako je lepo puno vazduha. To znači da će nam pogača biti mekana i fina i sočna. Podelit ćemo ga na 8 delova koje ćemo lepo da premesimo, a zatim i da ih ređamo u tanke slojeve koji će se kasnije lepo i savršeno razlistavati. Sada ćemo svaku od ovih jufkica da samo razvučemo koliko god možemo tanko. I kada ih razvučemo, onda ćemo svaku od njih da premažemo puterom. Znači, koliko budete mogli da razvučete, toliko ih razvucite i svaku koju razvučemo ćemo staviti sa strane, a zatim ćemo ih sve spajati u jednu savršeno lisnatu i finu koru koju ćete vidjeti kasnije.
I sada ćemo svaku od ovih korica koje smo razvili da dobro premažemo puterom. Onako bogato što bi se reklo, jer puter je i taj koji čini ovu pogaču mekanu, masnu i savršeno lisnatu. Ja sam samo ovaj puter da bi se bolje otopio iseckala na kockice. Vi možete da ga i narendate ukoliko vam je tako lakše. Tako ćemo da ih ređamo sve do poslednje kore. Poslednju koru nećemo premazivati puterom. Tačne mere ćete imati kao i uvek za svaki recept u opisu videa. Ja sam potrošila 250 grama putera. Naravno, možete da koristite i margarin ukoliko više volite i ukoliko želite da vam ova pogača bude posna. Koristite biljni margarin i bit će posna. I naravno, možete da izostavite ono jaje. Poslednja kora ide na kraju. Zatvaramo je dobro sa svih strana da bismo mogli lepo da je razvučemo. I sada ćemo, znači ovako je lepo utapkamo i zatim prevrnut ćemo je samo. I zatim ćemo dobro ovu koru da razvučemo što je tanje moguće. Kada smo sve ovo lepo razvukli, da ćemo dodati puter preko ove kore i lepo ćemo da ga razmažemo. Da bi se ona još više listala i kada ga lepo razmažemo, onda ćemo i da ga zarolamo pa da isečemo dalje. Premazanu koru ćemo sada da zarolamo kao jedan fini rolatić. I samo ćemo pleh da premažemo puterom ceo, odozdo i sa svih strana. Zatim sečemo ovaj naš rolat koji ćemo da ređamo. U ovo jedno žumance koje nam je ostalo, samo da dodamo malo mleka kako bi se ono lepo umutilo i kako ne bi žumance samo po sebi zagorelo tokom pečenja. A onda ćemo i da premažemo ovu pogaču. Poređali smo ove male kao rolatiće, onako proizvoljno, kako god da ga poređate, ona će sada u međuvremenu i da naraste, pa će samim tim sve ovo lepo da se spoji, tako da ne brinite. Čak i ukoliko imate nekog lufta, i dalje neće smetati, i dalje će ona opet tokom cijelog ovog procesa narastanja da naraste u jednu lepu pogaču. Bitno je samo da su lepo premazani puterom, da se oni lepo razlistaju, a sve ostalo će testo samo da odradi svoje. I kada sad sve ovo lepo premažemo sa svih strana, da bi ona bila lepo rumena, zatim ćemo da je pospemo obilno susamom. Možete da koristite i crni susam ukoliko želite. I ja ću staviti samo malo crnog susama ovako na sredinu kako bi ona još lepše imala izgled. I to je to. Ostavljamo je da još malo naraste nekih 15 minuta dok nam se rerna ne ugreje i zatim je pečemo. I ona sada ide u zagrejanu rernu na 200 stepeni, nekih 25 do 30 minuta. Ja ću vam reći na kraju koliko sam je tačno. 30 minuta kasnije naša pogača je spremna. Samo ćemo blago da je ostavimo da se prohladi. Prekrićemo je krpom i onda ćemo da je probamo. Lisnata, savršena. Pa ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko je probate. Predivna.